Tek druga strana Dejana Duhovskog je neka vrsta začetka trilogije. Znači, prvo je to bilo Bure Baruta, pa je to onda bilo Mamo Moj, koja je prvi počeo, i evo druga strana. Druga strana, inače, je jedan od naslova sve više metafora. Je to taj stvar za koju možete da tvrdite, ili bilo koji aksioma, da ne kažete i druga strana. Tako da, bilo je divno raditi, prosto. Ovo je prvi put da sam primenio drugu vrstu metode, a to je da ih u početku ničim ne opterećujem. Ranije mlađi reditelji, pa sa velikim koncepcijama, pa to ljudi zaborave odmah, pa se na drugoj probe. Da smo radili step by step, znači polako napredovali i onda videli jednu vrstu filmske... Koliko je običan čovek, normalan čovek, da mislim da je publika, razumio i gde je to, to je stvar drugačijeg tetovana priča. Ali je suština da je svako mogao da pronađe sebi, da identifikuje se junacima, antijunacima, sa sobom maltene čitav život svoj, od malena i sve druge avanture, odnosno iskušenja u kojima smo. Tako da zapravo ovo je negde bilo da ljudi, dakle, ne mogu da prepričaju ovo, možda neko i može na svoj način, ali ne kao uobičajeno da li je to klasika ili savremeni komad, već na nivou disperzije, mozaika, da se pronađu malo, da ih nešto asocira, onda im malo pobegne misao, onda malo padnu nešto drugo i u ovom ludilu ovo je trebalo da bude neka vrsta udarca, iskušenje i tako dalje. Ovo je bila objektivno i subjektivno najbolja verzija. Baš je tako bilo tempirano da sve to do sad ima dilemu i da oni sami prođu kroz proces spoznaje, samo spoznaje i da ovo nekako u ovom trenutku to bude sabijeno i inače će trebalo u odnosu na sve to imala taj izvjetan tempo i ritam. Tako da ja kao neko ko je najodgovorniji za sve to, ne da nemam nijednu primetbu, naprotiv, prosto sam iznenađen koliko sam ih mučio i kako su izašli bez povreda na premijeru.